Dragi gledalci, pratite Vesti RTV-a u 14. sati. Velika tragedija u Somboru. U gori kuće u ulici Sime Šolaje, a mediji prenose da su tokom gašenja pronađena tela više osoba. Na licu mesta je naša novinarka Vesna Milanović-Simičić. Vesna, kojim informacijama raspolažeš? Informacije su takve da se ovakva tragedija u Somboru ne pamti. Tri vatrogasna vozila, desetine vatrogasaca gasile ovde nešto oko podneva požar u porodičnoj kući u ulici Sime Šolaje, gde se mi sada i nalazimo. Naime, požar je lokalizovan, ovde je sada ostalo jedno vozilo, ali ono što svakako je iznad svega tragedija, to je da su pronađena četiri beživotna tela, to nam je pronađeno. Kako je došlo do svega ovoga i ko je pronašao tela, za sada je još uvek nepoznanica. Tako da verujem da ćemo imati više informacija u nekom našem narednom uključenju. Hvala Vesna na ovim informacijama i na uključenju.